prijatelji Ramazanske sofre. Ja sam Zijada Musić, članica udruženja Dive. I evo danas za juftar pravimo dolmu sa tikvicama, paprikama. Trebao biti patlidžan, ali pošto nisam ga mogla naći, tako i paradajz mi bio potvrd, tako da nisam kupila to. I danas ćemo praviti od ove patlidžana i paprika crvenih i zelenih. To malo da kombinujem. Evo ovako sam, meso nam je mesar dao jako, jako dobro. I stavit ćemo rižu, pošto ću u rerni peć, malo sam rižu samo prokuhala. Pa ćemo sada sastavimo ove sastojke. Pa ćemo onda oguliti tikvicu i razrezati. Sve zavisi od količine, od tepsije koju hoćeš, kako mu kažu. Sve zavisi za koliko osoba se priprema. Ja sam danas malo, pošto će nas biti malo više, pripremila malo bogatiju. Bogatiju smjesu i ove tikvice, tako da ćemo oguliti mrkvu i ćemo luk nasjecati sitno i stavit ćemo malo nek odstoji dok ja paprike očistim. Eto. Tu ćemo malo jednu glavicu luka. Ja ću staviti jedno samo čehno bijeluga, pošto ne treba previše da zauzima, da zauzme miris da bude jaki. Ali lijepa aroma kad se stavi samo jedno čehno. Za jutar često puta pravim bamlju za svoju dječicu koja posti. I pravim najčešće, moj sin voli presnac, tako da ga često puta pravim na jelovniku i supice. Sve zavisi ko šta voli, po izboru se pravi. Izmišljamo šta da se napravi kad se posti da bi se dobro juftarilo. A i sazivam ovako članice između se. Napravimo juftar pa se juftarimo. Tako da nam je lijepo druženje i za Ramazan i prije Ramazana i poslije. Glavnom nam je lijepo. U druženju smo. Evo treća godina. I tako da je jako, jako udruženje koje se učlanio, da je lijepo jedno iskustvo, jedno druženje lijepo. Mi najviše putujemo. Volimo hodati i putovati, to nam je najbolji. Zato mi je i drago uvijem što sam u druženju, što se najviše hoda i putuje. Sad ćemo i mrkvicu jednu da je nasjecamo sitno. Pa ćemo onda ove paprike. Ova dolma je jako ukusna, što je najbitnije. A zahtjevna nije. To je za 10 minuta, sad meso, uzmiš mljeveno meso, to je što se kaže riža, zača se to sve napravi, ali je jako, jako ukusno. A bome i zdravo, povrće je zdravo i tako da i ovo moja djeca voli i pravim, voli sarmu, voli sve. Tokom Ramazana se sva se jela izmijenjaju da bi bilo i malo lakše posti, da bi se tako eto. Pa ja kad sam bila mlađa, najviše sam volila kad mati nastavi pršulju s rižom i dan danas volim mlječeno
I tu sam najviše volila u Ramazanu kad sam bila kao dijete. Naš otac nas probudi i mi idemo i u džamiju i što se kaže i posti se. I onda kad se stavi pršulja na sofru, to je za moj pojam bilo meni najnešto. Najdraži. I dan danas to volim. Što se tiče mliječnih proizvoda, jako, jako volim. I znam da je zdravo i volim. Isto majka, isto pravila. Većina kuhanje. Većina je se tu pravilo. Pošto je nas bilo puno, ali je majka jako ukusnu hranu pravila. I mi smo tu jeli. Malo ću dodati ovdje vodi da bi meso malo, pošto nije masno, da bi morao se malo ono, dok ja očistim ove paprike, one će ostojati malo poprimiti. Evo sad ćemo malo iz očina. Bez bibera nema ništa, biber mora malo aromu drugačiju da. Malo ćemo i posoliti. Pošto je veća smjesa, da malo i posolimo. Malo stavite, jako malo. Ja bi malo isto dodala paradajz. Ja dodam koji ja pravim preko ljeta, to je soz, pa ubaci malo, još bude sočniji. Eto, dodat ćemo malo isto tog paradajza. Ali kad budem, dok ja tikvice ove očistim i paprike, ovo je malo, je baš veća smjesa. Ovo malo ne kostoji, malo ćemo isto ulja. Malo samo. Eto. Ovo sad malo ne kostoji, a ja ću da ove paprike očistim. Prijatelji Ramazanske sofre. E, sad ćemo paprike da očistimo. Moramo malo za sobom očistiti. Evo, ove ću tikvice ovako samo popolovit, pa ću hine. Ovu smjesu neću bacati, nego ću ubaciti unutra u ovu u smjesu. To je jako dobro i zdravo. Nema potrebi da bacamo. Eto. Eto, to malo očistimo. Žao mi što nije bilo dobro u patlidžana. Bude dobro i sa patlidžana. Ali nikakav problem nije, i ovo je. Tikvice su jako, jako dobre. Da se napune. Ja, što se tiče mene, ja kad sam bila mlađa, puno kuhala i da mi je, vjeruješ, bilo dotužilo. Nisam djeci nikad pravila, nikad paštete mazala, nikad. Moja su djeca uvijek jela zdravu hranu. I da mi je u jedno vrijeme jako bilo dotužilo. Zamislila sam, Bože, reko, kad će prestati da ja umanjim kuhat. To je stvarno tako bilo. Ali sada, kako smo ja i muž ostali sami, ostala valjda navika. I da opet često kuham, da ne uzimam gotovu hranu. I često kuham i pravim. I jako mi je drago što volim da kuham, ali kad sam bila mlađa, dotužilo mi je bilo.
I tako da sam zamišljala, Bože dragi, da li ću ikad prestati da ja ovoliko kuham. Ali sam svoju djecu hranila zdravo, nisu mi nikad, nikad i nisam mazala kriške i tako, uvijek sam kuhala. I eto i dan danas govorim i njima, djeco, snahama, kćerci, pravte hranu djeci da ne jedu iz pekara. Mislim, to je sve dobro, ali ponekad pojest, ali treba nastaviti širpu kuhanja, nebitno kakvoga. Graha, što je rekao jedan naš doktor, kad sam ja hranila djecu, kaže, majke, nastavite djeci graha, tu domaću hranu koju svi treba da jedimo. I tako, eto, da sam ja svoju djecu hranila zdravo i danas i njima pričam koliko hoće ko prihvatiti, koliko neće, nek su nam samo zdravi i živi, ali moje snahe i kuhaju, i moja kćerka i... Tako da, i treba kuhati, zdravo se hraniti. Kad ti zdravo nešto pojediš, drugačije je. Ja mislim, što rekao naš narod, na usta kuvet idi. Znači, ako pojediš zdravu hranu, dobru, da je tu nešto dobro. Ja tako pokušajem, hranim se. Ja i muž smo sad sami ostali i stvarno ja nama non stop kuham. Svaki dan mora nešto biti kuhano. Nebitno šta je, ali mora biti kuhano. I voli muž, voli i ja i tako eto da se hranimo. Ja sam sad ovo isjecala, ove od tikvice i od paprike ću izrezati. Ovo ja nikad ne bacam, ovdje su vitamini, tako da ne treba ovo bacati. Ovo bude jako, jako mekano i kad se lijepo ispeče, prelije se kajmakom, maslacem, bude jako ukusno. Da sve treba iskoristiti da se ništa ne baca. Teško je danas doći do hrane i zdravi. Da su namirnice dobre i zdrave. Eto, ja sam to isjecala i sad ćemo... Treba samo uključiti rernu, da se rerna dobro zagrije i to će brzo da bude. Ove paprike mogu i odozdo staviti, ne moram sjecati. Ovo će biti jako ukusno. Paprike su jako friške i dobre. Evo ću ja sad opet ovdje odvaditi, da ja mogu ovo lijepo predati. Eto. Eto. Malo ćemo dozdo posut, da ne bude... Ovo možemo i dol poredati, nema potrebe da sjecamo. To će lijepo. Moram samo ovo malo da vidim da li je slano. Malo ćemo još dodati soli. Malo još bibera. Svega pomalo zato što je... Eto, ja bi sad trebala početi ovu puniti. Tu ide jedna po jedna. Malo je previše iz smjesi, ali nema veze. Tikvice ćemo isto napuniti.
Još bi ljepši bio da je bio patlidžana, tako je to ispalo da nije. Eto, dragi moji, ja sam ovo sad pripremila. Ostade nam smjesi, ali pokušajte ko želi jako, jako ovo ukusno i zdravo. Malo ćemo politi malo maslinovim uljem i u rednu, kasnije kad se ispeče, samo ćemo preliti malo kajmakom. I to je to, probajte, isprobajte ovaj recept. Prijatelji Ramazanske sofre.